se nalaže predstavljajući band koji vas večeras, koji će pokušati da nas zabave večeras. Riječi će bez ovog ustajanih onih uvoda, reći ću vam samo na bubnjevima vojne. Imamo oglasan aplauz. Moja gitara, profesor doktor Ivan Matić. Profesor gitare, njegov najbolji pevači, to ste vi, hvala vam što ste došli, hvala vam što niste bolesni, što nemate virus.